Borba između čarobnjaka i Vinksa je bila strašna, a Roxy je po prvi put poverovala u Vilu. Zahvaljujući njoj stvorena je nova magija. Zadatak Vila je završen, a nagrada su Bilivik s moći. Čini koji će povratiti magiju na zemlju. Beli krug. Imamo bogat asortiman sredstava za negu svih vrsta ljubimaca. Smiri se, nećete povrediti. Ja sam na redu. Ljubimci su vam sjajni, mogu li da ih vidim? Naravno, uđite. Revi je samo što nije počeo. Grtav za hladne večeri napravljen je od nesmrzavajućeg materijala što je hladnije napolju, to je toplije u ogrtaču. Ne morate da ih peglate, ne prljaju se, a ako ih pocepate, ušivaju se sami od sebe. Kiko, bolje da prepustiš pistu drugima. I ovo nije sve, dame i gospodo. Pozdravimo Čiko i Tajgera. Odeće mi je preslatka. Moja mačka je obožava. Slobodno razgledajte po prodavnici i uzmite ljubimca koji vam se najviše dopada. Berite. Izgleda da je još jedan ljubimac udomljen. Odavde ih stavljam na web sajt, a zatim ih ljudi preko kompjutera preuzimaju. Žao nam je, ali moramo da zatvorimo. Hvala što ste došli. Mislim da je za danas dosta. Mislim da je dosta i za sutra i za preko sutra. Iscrpljena sam. Mada lepo smo zaradile. Kasa je puna. Možemo da platimo sve račune i nastavimo našu misiju na zemlji. U pravu si. Gledajmo to sa vedrije strane. U poslednje vreme imali smo dosta sreće. O da, pronašli smo poslednju vilu na zemlji i dobile Bilivik s moći. A posle sa pet šapom nam dobro ide. Pozovimo momke i proslavimo. Šta kažeš, Mjuza, devojke? Imam ideju. Hajdemo svi u klub Fruity Music. Biće zabavno. Ja ne idem. Još nisam oprostila Brendanu što je poljubio onu Mici. Kad samo pomislim, dođe mi... Iskreno ni ne znaš šta se zapravo dogodilo. Trebalo bi da razgovarate. Sigurna sam da mu jedino stalo do tebe. O, ko bi to mogao da bude? Roxy! Halo? Blum, jesi li to ti? Drago mi je da sam te našla. Šta je bilo? Imali nekih problema? Umorila sam se pa sam legla da spavam. Imala sam čudan san i kada sam se probudila videla sam slike. Kakve slike? Bile su u starom porodičnom albumu. Ne znam šta se dešava. Odmah dolazimo. Ne idi nikud, u redu. Idemo, devojke. Dešava se nešto čudno. Bila je to ponovo ona tajanstvena žena. Znam da sam sanjala, ali bilo je tako stvarno. Zatim taj glas, isti onaj koji sam čula za vreme borbe protiv čarobnjaka. A kada sam se probudila, zatekla sam razbacene slike. Vratim ih u album, ali one se ponovo nađu ovde. Poređane su po nekom redosledu. Gledajte pažljivo. A gledajte sad. Opet su isto poređene. To ne može da bude slučajno. Roxy, šta znaš o ovoj kući?
divna kućica na selu. Kao dete sam tamo provodila odmore sa roditeljima. Sećam se da je bilo zabavno. Ako su Sani fotografije poruka, možda kuća krije neku tajnu koju moramo da otkrijemo. Je li tako, devojke? Da! O redu, iznajmili smo vam kamper. Ali jeste li sigurne da želite da idete same? Ko će da vozi? Ja ću. Na Solari mi nikad nisu dozvoljavali da vozim bilo šta. Stalno su mi govorili da nemam smisao za orijentaciju. Vidim da ste se prikladno obukle kao prave turistkinje. Hvala na komplimentu. Sve izgledate sjajno, ali ja nemam šta da obučem. Šta? O, umalo da zaboravim. Voila! Šta kažeš? Wow, tamo mi je! Hvala ti, Stella! Srećan put, Flora. I molim vas, čuvajte se. Ne brini, sve će biti u redu. Aha, znači ovo je za rikverc, zanimljivo. Mogli bismo da razgovaramo kad se vratiš. Šta kažeš? Stella? Bolje da krenem ako mislimo da stignemo pre mraka. Važi, Roxy, sedi napred. Rupe. Nisam ja kriva, auto je pokvaren, ne ide pravo. 6 puta u malo da nasredamo, pusti Leilu da vozi. Pusti Leilu da vozi, zovite! Ne ljuti se, Stella, važno je da stignemo zdrave i čitave. Odlično vozim, nisam ja kriva što na ovoj planeti ima toliko krivina. Ovo je kraj puta. Nastavit ćemo na konjima, ovde ćemo ih iznajmiti. Sigurni ste da želite da idete na Bacunovu farmu? Ko je taj Bacun? Novi vlasnik pre nekoliko godina je kupio farmu. Ima nezgodnu narav. Hvala na informaciji. Idemo! Ništa ne sumnjaju. Sve su tamo, zajedno sa Roxy. Odlično, Dumane. Prati ih i javi nam kad je najbolji trenutak da ih napadnemo. Pa, devojke, mislim da smo je našli. Misliš, izgleda kao kuća sa slike, skoro. Zapuštena je. Pogledajte šumu. Ovde je nekad bilo tako lepo. Posegle su svo drveće i svuda je korenje. Potpuno je neprepoznatljiva. Moramo da uđemo. Da li vi osjećate magičnu energiju? Imam snažno očitavane magične energije. Osjećam bol i patnju koju su biljke podnele. Izgleda da ovde nema nikog. Hej, devojke, šta to radite? Dalje od mog imanja, odlazite. Vi ste gospodin Bacon. Samo smo htjeli da pogledamo farmu. Neću da mi sude moteju svakojaki radoznalci. Odlazite! Ako ne uđemo u kuću, nikad nećemo saznati smisao poruke koju je Roxy primila. Moramo nekako da se ušunjamo pored Bacona. Biljke mi govore da je on posjekao celu šumu. Hajde da ga onesposobimo činima. Neka spava na nedelju dana. Praveću se da te nisam čula. Možda nam se Bacu ne sviđa, ali ne možemo ga prisiliti da radi nešto protiv svoje volje. Iskoristimo naše Bilivix moći. Tako ćemo ga ubediti da nas pusti u mutu. Tako je. Kad bi znao da smo Bile, bilo bi sve lakše. Ali to nije rešenje. Verovanje u Bile mora da dolazi iznutra. Ne možemo prisiliti nekog da veruje u nešto. Ne možemo da odustanemo. Moram da znam šta ova kuća krije. Ne brini, Roxy. Naći ćemo način. Bojim se da nećete. Čarobnjaci crnog kruga. Mislile ste da možete da nam pobegnete?
Uzmi Roksi, a ostale eliminiši. Kako su nas našli? Nije važno. Važno je da sad imamo nove moći. Da me uhvate. Gantlo, se prepuštam ih tebi. U redu je. Odbrambeni štit. Roksi, nađi zaklon, idi. Patrena strela. Da pobedi čarobnjake crnog kruga. Ne mogu! Zakrajčimo ih! Idemo, devojke. Smanjimo se i sakrimo se na farmi. Bilija prašina! Minimix! Jesi li dobro? Da, gde su čarobnjaci? Jeste li uspjela da ih savladate? Energiju Bilivixa je teško kontrolisati. Nisam stigla da pročitam poglavlje o teleportovanju. Spremaju se da ponovo napadnu. Napolju su. Osjećam ih. Kriju se unutra. Dosta priče, isterajte ih napolje. Moja farma! Pa gori! Umokni, deda! No! Povredit će Batsona. Moramo da mu pomognemo. Idemo u kontranapad. Hajde! Ostavi ga! Snažna energija dolazi iz ovoga. Šta je to? Gle, koga moje oči vide. A šta to imaš? Zemaljsku vatru? Pa to je nemoguće. Nema više bežanja! Sad znam što treba da uradim! Stvorenja neba i šume, dođite do mene! Gde si našla taj predmet? Bio je u šupi.
Ogron je pokušao da ga drži, ali se opekao. Beli krug je veliki izvor energije. Možda je to odgovor koji smo tražili. Moj ambar! Neka mi neko pomogne! Joj, ambar je moj! Ja ću to srediti. Moja fix talasa će zaustaviti širenje vatre. Vatre mi odlupom absorbovat ću svu snagu vatre. Kako ste? Da li su vas oni ljudi povredili? A, leđa me užasno bole. Aj, vrti mi se. Ovo je previše za mene. Svesti, moramo da mu pomognemo da poveruje u nas. Vreme je da upotrebimo magiju Bilivix. Snaga života. Opustite se, mislite na lepe stvari. Koncentrišite se na lepe stvari. Ovo je čarolija. Vi ste vile. Dah sveta! Priroda je živa i priča nam svakog dana. Moramo je poštovati. A, tako je lepo, kao nekad. A onda sam ja to posekao. Kako sam mogao? Ništa nisam dobro uradio u životu. Prezirao sam sve i svakog. Pa čak i vas, a vi mi spasile farmu. Kako sam mogao to da uradim? Razmislite, sad imate priliku da ispravite ono što ste uradili. Ovo je vaša zemlja i poštujte je. Hoću, bit ću bolji čovek i prema svemu ću se odnositi s poštovanjem. Hvala vam. Hvala što verujete u nas, gospodine Batson. Vreme je da se vratimo u Gardeniju i odmorimo malo. Ja ću ovo uzeti, može? Ne zaboravite da večeras imamo sastanak u klubu Fruity Music. Prijeće nam malo opuštenje. Pričaj mi o tome. Znate šta? Mislim da ću poći sa vama. Nego šta, zar da propustim dobru zabavu samo zato što će i Brandon doći? Mogu da se zabavim i da ne razmišljam o njemu. Naravno, Stella. Možda bi mogla da pružiš Brandonu još jednu priliku. Pa da, možda. U pravu si. Doviđenje, gospodine Batsone. Čuvajte se. Doviđenje, devojke! Napokon malo odmora. Uživajmo, devojke. Muzika je odlična. Ha, zdravo. Hej. Ej, Stella, došla si na žurku. Večeras je došlo mnogo finog sveta. Ne verujem, Brandon je ovde. Povedi ostale ljubimce i igrajte se na plaži. Možete da pravite peščani zamak. Pripazi na ostale i potrudite se da ne pravite probleme, u redu? Dopada ovde. Veoma. Zemlja je zaista zanimljiva planeta. Ali najviše volim što mogu da budem blizu tebe. Zdravo! Zdravo! Zdravo, Bloom. Da ti donesem tvoje uobičajeno biće. Ti si ovdje, to mi je dovoljno. Hoćeš li da sedneš, Stella? A? A? Hej, Mici, jesi li videla ko je ovde? Zar to nije ona i Brandon? Stvarno je, ona tu je i Stella. Kaže da mu je verenica, ali ne za dugo. Stella, smiri se, to je samo pesma. Samo pesma? Kako se usuđuje, samo ja mogu da pevam Brandonu. Ovo je bilo odlično. Idemo. Ali Stella... Izgleda da ne odustaje tako lako. Samo gledaj, uskoro će biti prošlost. Hej, eno je Muza. O, zdravo, Andy. Divno izgleda.
gledaš. E, baš bi nam trebala pevačica za bend. Što nam ne otpevaš? Oh, ovaj, lepo ste, bendi, ali... Već imamo nešto dogovoreno. Šta hoće? Ali, Ridene, to su nam drugari. Mjuza! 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 Muse je sjajna, zar ne? Da, ima divan glas. Da li vi svirate neki instrument? Hoćeš da naučiš? O, ne, hvala. Ali Leila voli da pleše. Da, ali... Pratit ću te na gitari. Možda neki latino ritam. Zašto da ne? Ljudi ovdje znaju da se zabavljaju. Hajde, idi pleši. Ali samo sa tobom. Voleo da živiš ovde, iako nije baš sve savršeno. Da, ali imaju manje vode nego na planeti Andros. Mada ljudi su ovde srećni. Da li bi ovde živjela sa mnom? Naravno! Ta devojka Muse je tvoja prijateljica, zar ne? Daj joj moju vizit kartu. Hej, ko je to bio? Pa ne znam, ali ostavio ti je vizit kartu. U sljedećoj epizodi ogromni čarobnjaci strahuju od belog kruga koje su vile našle. Ali kakvu tajnu krije taj tajanstveni predmet, Roxy će saznati. A što se tiče Vinksa, ponovo će morati da se suoče sa čarobnjacima.